Dobar dan vam želim, dobrodošli u novo popodnevno druženje. Sreda je danas i negde pre 2-3 nedelje kada smo pričali o gradu Nišu kao festivalskom gradu, danas možemo da potvrdimo da jeste to tako. Krenuli smo taj festivalski život, bilo je nekoliko festivala do sada, a onaj koji je poslednji održan i pobrao sve simpatije velikog broja ljudi. To je majska pesma koja baštini tradiciju dugu 48 godina. I zamislite vi sad ko su ti ljudi koji su prvi put stali na binu za mikrofonom pre 48 godina. Gde su oni sada? Oni su negde ili u muzici ili u nekim drugim oblastima podjednako uspešni, kao što će to biti i ova generacija koja je nastupila na 48. festivalu dečije pesme. Danas ćemo pričati o tom festivalu, ali ćemo se vratiti i par dana unazad da evociramo neke lepe momente sa gastroturističkog festivala. U studiju bi trebalo da se pojave i međunarodne kulinarske sudije iz Crne Gore i Izraela, ali o tom potom. Ono što nam je najvažnije ovako sada na početku jeste da kažemo da imamo pobednika 48. majske pesme, to je Jakov Mladenović, učenik osnovne škole Desanka Maksimović, i on je prema stručnom žiriju, reći ćemo kasnije ko je bio u tom žiriju, proglašen, njegova pesma u stvari je proglašena najboljom pesmom ovogodišnjeg festivala. Prema dečijem žiriju, pošto je ovo festival u kojem se pitaju i deca, i oni su ipak malo drugačije to ocenili. Prvo mesto je pripalo Leni Ranđelović, učenici osnovne škole Ratko Vukićević, za kompoziciju Ti, samo ti, Alekse Zlatkovića. Jakov je pevao pesmu za koju je tekst napisao Jovica Stanimirović, a melodiju i kompletan aranžman uradio Zoran Đorđević. Ona se zove Možda ljubav. Ono što jesu impresije ljudi koji su bili na festivalu, to nije bilo možda ljubav, već čista ljubav koja se mogla osetiti u sali Narodnog pozorišta dok su naši najmlađi sugrađani pevali. Ja vas neću mnogo voditi kroz festival, ali imam tu privilegiju da vam predstavim momka koji je sinoć pobrao aplauze. I ja ne znam dok je pevao, ne znam kako je izdržao, a da ne pogreše u intonaciji, jer sve vreme dok je pevao skandiralo se Jakov, Jakov, što je mnogo lepo. Jakov Mladenović je naš gost. Dobar dan, Jakove. Dobar dan. Kako si? Super. Jesi odmorio od sinoć? Jesam. A ovi novinari te sad saliću i ne daju ti mira. Pa, Šta da radimo? tako nekako. Cena slave, šta da se radi? Pa, Otprilike. ne znam. Brana Bajović, profesor muzike i mentor mladog Jakova, je također naš gost. Dobar dan, Brano. Pa sve čestitke. Moram da priznam da je sinoć atmosfera u sali pozorišta dok je Jakov nastupao bila kao na Euroviziji otprilike. To je bilo i skandiranje, i pevanje, i tapšanje, i navijanje. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Pa, bukvalno je bila jedna mala Eurovizija. Jedna naša niška Eurovizija. Tako da Jakov je to izneo lavovski, baš lavovski. Bilo je 11 kompozicija i Jakov je stao rame uz rame sa svojim vršnjacima i prosto vidjet će ljudi na snimcima, nadam se da ćete emitovati, koliko on bio srećan dok je pevao. Koliko niko u publici nije mogao svoje emocije da zadrži za sebe. Jakov je sve, ja mislim, rasplakao u publici. Počevši od svog mentora.
Eto, Jakove, naterao si suze radosnice svima u oči. I aj sad meni ti da kažeš ovako, staneš pred mikrofonom, krene muzika, počneš da pevaš i onda krene publika da pravi takvu jednu atmosferu, da navija za tebe. Da. Kako ne pogrešiš u pevanju? Pa zato što sam talentovan i vežbao sam sa Branom i zato nikada ne pogrešim u pevanju. Nikada, jel da? A bilo ti je drago što skandiraju tvoje ime? Pa bilo mi je drago, da. I mnogo je lepo što su ti svi oni koji su se takmičili zajedno sa tobom na ovom festivalu prišli i čestitali. Šta su ti rekle? Tamo je bilo više devojčica koliko sam ja mogla da primetim. Pa jest, da. Šta su rekle te devojčice? Pa rekli su mi sve čestitke i čestitali su mi. Dobro, ti voliš da pevaš. Da. Je li ovo tvoja prva pesma koju si izveo ovako javno na nekom festivalu? Pa to je moja prva pesma. Boga mi, krenuo si vrlo žestoko. Pa da. Vidjet ćemo hoće li muzika osvojiti tebe ili ćeš ti osvojiti muziku. Jel bi voleo da budeš pevač ili možda da se baviš muzikom kad porasteš? Pa ne znam, ali bi sigurno voleo, sigurno bi bio pevač. A što najviše voliš da pevaš? Osim dečjih pesama. To sam malo pre kad sam ušao rekao, sve volim da pevam. Sve? Da. A što si prvo naučio da pevaš? Sramota me da kažem. O, što? Neku narodnu. Pa što sramota? Ne. Ali neka lepa narodna je bila, verovatno. Ne, A da. baš nije. A onda Bila je nećemo. lepa, ali bi sramota sad da kažem. Dobro, nećemo onda o tome. U TV. A kakva je Brana? Je li stroga nastavnica muzike? Pa nekad je stroga, nekad je dobra. Zavisi. Ali je više dobra. Da. A od čega zavisi jako? Od čega zavisi? Zavisi od ljutine, da li kako je ljuta, da li nije, da li je ljuta, da li nije ljuta. To sve zavisi. A kad primetiš ti kad je ona ljuta? Da. I šta tad radiš? Šta da radim? Sedim i čutim šta. Šta da radim, Brana, stroga, moram. Jel probaš nekad da je raspoložiš? Probam. Ja sam probao to 100 puta. Da je raspoložim i nikad. I nikad. Moramo da je kritikujemo. Dobro, disciplina u radu sa decom koja imaju neki hendikep, što se to kod Jakova i ne primećuje, jer on je jedno veselo dete, ali i poslušno, jer da nije takav, verovatno ne bi bilo uspeha ni u pevanju, pa verovatno ni u kojoj drugoj oblasti kojom bi se on bavio. Kako izgleda rad sa Jakovom? Znate kako, osobe sa smetnjama i teškoćama u razvoju, po nekom mom nahođenju, nisu ni malo drugačija u odnosu na decu koja su urednog razvoja ili osobe. Barim ja tako na njih gledam. I moj rad, moja metodologija rada se ne razlikuje. Jakov je jedno jako talentovano dete i meni je stvarno zadovoljstvo raditi sa njim. S obzirom da sam ja dosta samokritična, ali samim tim sam i kritičar u radu sa drugima. I trudim se zaista da izvučem maksimum iz svakoga. Ukoliko ja dajem sebe u potpunosti, toliko želim i od svog sagovornika, odnosno od svog đaka, da izvučem maksimum. Jer znam da Jakov zaista može puno. Jesam stroga, ali umem i da budem i blaga. Naravno, Jakov, to sve zavisi, evo, konkretno pričamo s Jakovom, zavisi od njega. Ukoliko Jakov sluša, Brana je dobra. Ukoliko Jakov ne sluša, Brana može da bude babaroga. A možda se Brana samo folira, možda samo Brana hoće da uvede malo discipline u taj rad. Nije ona uvek ljuta, jel? Pa ja to ne znam da li se ona folira, ali je nekad se ljuti, nekad ne, ali ja ne znam da li se to ona folira. Meni kaže da se ne folira, ali ne znam.
Ali vidiš, vi ste radili na ovoj pesmi, vežbali ste pevanje, vežbali ste disanje, vežbali ste mnogo toga što mora da bude navežbano pre javnog nastupa. I pripremanje, rad na ovoj pesmi, na interpretaciji urodio je plodom. Znači da je dobro bilo što je ona ponekad bila i ljuta na tebe, možda ne na tebe, ona je bila samo ljuta. Pobedio si. Pa da, kad sam pobedio, ona je bila srećna, normalno. Svi su bili srećni kad sam pobedio. Pa s obzirom da kada radimo, sam taj proces rada je trajao dugo. Mislim, sama majska pesma je došla kao jedna ideja da se Jakov prijavi na festival. Sa Jakovom radim jako dugo, od njegove 4. godine. Krenuli smo prosto, Jakov lepo peva i onda hajde da radimo. Jeste da je to zaista rano, ali smo želeli na vreme da negujemo. Roditelji su divni i stvarno se trude da sve što je potrebno Jakovu da mu priušte. Tako da smo krenuli polako. Jakov je sada 3. razred u osnovnoj školi i krenuli smo disanje, dikcija, sve redom prosto kako bi trebalo da se ide. I trud i rad se uvek isplati. A Jakov voli da pobedi, voli pohvalu što on na kraju i pokaže samim tim što radi. Ali on i zasluži tu pohvalu i upravo to kada sam ja... Zasluži aplauz na kraju. Da. Jakov obožava aplauz. Ja mislim da je to ono što... Rekao mi je kada smo završili Brano, pa ipak se isplatilo to što smo toliko radili. To je sam rekao, tako da je onda on shvatio. Da, svestan je toga. Šta su, u stvari, ko je bio u žiriju? Videla sam da je bila Spomenka. Da, Spomenka. Zatim je bila profesorka Ivana Mirović, profesor na Fakultetu umetnosti. I bila je Violeta Jović. Ja sam kasnije u razgovoru sa njima, pošto su prišli, čestitali, zaista su svi oduševljeni bili Jakovom interpretacijom. Pesma je bila zahtevna tehnički dosta. Imala je dosta visokih tonova. Jakovov raspon glasa je to mogao da izvede. I Jakov se stvarno trudio. Stvarno smo se trudili da svaki ton bude čist, tačan. Ja mislim da je žiriju bilo jako teško. Jer su sve pesme bile zaista dobre. Sva deca su se jako potrudila i oko samog scenskog nastupa i oko samog izvođenja. Tu su bila deca iz različitih plesnih škola. Tako da je to zaista ličilo na jednu malu Euroviziju. Mislim da je njima bilo najteže da od najboljih odaberete najbolju pesmu, majsku pesmu. Tako da, eto, po nekom, mi se uopšte nismo nadali tome. To je ono prvo, ja mislim da i dalje nismo svesni svega toga. Svi koji učestvuju na takvim festivalima, pogotovo takmičarskim, idu, kažu da pobede. Sad, da li ćemo pobediti ili ne, opet zavisi od mnogo stvari, ali ono što je najvažnije da je publika prihvatila pesmu i da je ta pesma baš onako izazvala pozitivne emocije kod slušalaca. Pesma kaže Jakove možda ljubav. I sad ona umjesto da ostane s tobom u pesmi, ona ode s nekim drugim. Kako mislite? Pa kako ti ide pesma? Kako beš? Ne moraš da pevaš, možeš da izgovoriš tekst. Kako da sreći taj tekst? Možda mu je lakše da... Hoćeš da pevaš malo? Kako ne mogu, promukao sam. Mnogo sam se radovao sinoć. Dobro, kaži ti meni ovako. Ja? Šta? Kaži ti meni, pored pesme, pored muzike, šta još voliš? Pored pesme i pored muzike volim sve. I sve volim i da se bavim, volim i volim pored muzike
Sve volim, volim i telefone, volim i sve. Sve volim pored muzike. Telefone? Da. Mobilne telefone? Da. Naročito igrice? Ne volim igrice. A ne? Nego? Da gledam nešto samo. Da slušam nešto. Da slušaš, da. Voli određene aplikacije koje koriste sada deca. I zanimljivo je da apsolutno zna svako koji model telefona ima. Tako da... To su neke posebne sposobnosti da prepoznaš na dodir ko ima kakav telefon. Da. Kaži mi, jel voliš da slušaš neke druge pevače? Ja, pa sad volim ovo što je moderno da slušam. Šta, na primjer? Pa ne znate sad, ali ovi moderni što su sad reperi i to, vi to ne znate. Pa reci slobodno. A šta kaže profesorka, odnosno nastavnica Brana, jel treba rep da se vežba u ovim godinama? Pa sada treba. Pre nije trebalo. Pre su bile zabavne pesme to. Ali bilo bi poželjno da sad svi trebaju da vežbaju rep. Bilo bi poželjno da svi vežbamo rep. Pa slušaj da ti kažem, budući da je taj muzički žanr nekako nastao kao vid negodovanja zbog nečega što preživljavamo uopšte svi mi, kao neki vid bunta, možda bi trebalo da te poslušamo ovih dana. Da vežbamo. Jesi probao da repuješ? Jesam, ali neke pesme. Nisam sve pevao. Nisam ja pisao. Pa dobro, nisi pisao, ali bi voleo da pišeš, da praviš pesme. Pa, voleo bi da pravim. Ima vremena za tebe, život pred tobom, a nebo je granica, kako kažu. Brano, kada je rad sa ovom decom u pitanju, oni su u toj školi do koliko godina? Šta posle? Ima li programa za njih? Znate kako, Jakov je učenik redovne škole. Sada on je još uvek mali. Ja se iskreno nadam da će njegov put ići jednom uzlaznom putanjem, zapravo bavljenjem muzikom. I nadam se da će jednog dana upisati muzičku školu, ukoliko ne uskoro. I Jakov bi mogao, naravno, da upiše muzičku, nižu muzičku, zatim srednju muzičku školu, da bude redovan đak škole. Jakov je ranije išao u specijalnu školu, tako da sada je inkluzija uključena u osnovnim školama. Da, kad si bio mali. U muzičku sam išao, ne, išao sam i u muzičku školu. Tako da ja mislim da su sada svi svesni toga da je dosta talentovane dece. Što se tiče i osoba koje su slepe, slabovide, dece koje su iz spektra, autizma, tako da oni su, to je onako interesantno, dosta dece je darovito za muziku. I muzika je jedan vid njihovog izražavanja i sve više dece u muzičkoj školi koje su, da kažem, iz spektra. Tako da ja imam tu neku informaciju. To ja negde spajam i sa onim što kažu da muzika leči, ona privuče i negde prija i tom nekom psihofizičkom razvoju daljem. Pa ja mislim da mi prvo što krenemo, naravno dete kada krene da uči da govori, krene kroz muziku. Zapravo kroz određene dečje pesme. Tako da je ono prvo što čujemo. Kada mama uspavljuje bebu, prvo je to da pevušimo. Izvinite, da li će to da bude ova emisija samo na televizoru ili će da ima i na radiju da slušamo? Na radiju ne, ali će biti na YouTube kanalu. A zašto neće da bude na radiju? Pa zato što smo na televiziji. Pa... Koliko sam ja čuo, ima i na radio nešto da se... Pa ima nešto, ali tamo, ne znam da li sad kolege sa radija rade neke dečije emisije, pa da možemo... Da, ove pesme će biti snimljene na kompakt disku. Da, one su, ja mislim, i snimljene, tako da će to da se emituje... Će da budete pesme na radio? Pa vrlo moguće. Vrlo moguće. Da, možemo da dostavimo redakciji i onda da mogu da puste.
Da, Koji radio? Na Kice? Na Dečiji? Radio Belami. Radio Belami. Te pesme će da budu ove, koje pesme? Sve koje su bile na majskoj pesmi. Da. Da. Tu na Belami se puštaju narodne pesme, kako? Pa ima i toga, ali ako budemo osmislili neku emisiju koja se bavi decom, talentovanom decom, decom koja lepo pevaju ili bilo šta drugo rade kako treba i za pohvalu, onda ćemo napraviti i takvu emisiju da može da se čuje i neka pesma sa majske pesme. Da li 48. 47. ili nekih ranijih, jer to je čitava kolekcija. Lepo. Kaži ti meni, kako si ti to proslavio sinoć kad si otišao kući? Šta si radio? Pa, bili su mi rođaci, bili su mi... Mislim, nisu rođaci, bili su mi tu komšije. I proslavili smo. Međutim, ja sam otišao, mi smo došli u 11 kući, pa sam ja otišao da odmaram, ali... Ali se slavilo. Da, slavilo se. Do 2 sata su pili. Opa! Pili su sukiće, verovatno. Ne, piva. Piva, rakije. Nemoj više da ih brukamo. Nećemo više da ih brukamo. Koliko se neko dete rodilo kući? Znaš ti koliki je to uspeh, Jakove? Znaš ti kolika je to sreća? Ti si usrećio onoliko ljudi sinoć svojim nastupom i pobedom na majskoj pesmi. Da im oprostimo što su pili rakiju i pivo. A zašto mora kad neko pobedi ili kad se nešto desi, zašto mora neko da slavi? Zato što je to lepo. Zato što je to lepo, zato što je uspeh. Svaki uspeh se slavi. Evo i sad smo te pozvali u emisiju upravo zato što želimo da proslavimo sa tobom, ali onako javno i da kažemo svima koji gledaju ovu emisiju da imamo Jakova Mladenovića koji odlično peva, koji je osvojio srca publike na festivalu. Ko gleda ovu emisiju? Pa ja ne znam da ti kažem. Ima ih mnogo. Evo reći ću ti da se preko nekih kablovskih operatera i preko interneta Belami može da vidi svuda u svetu. E sad, da li nas gleda ceo svet, to sad ne mogu da ti kažem. Stvarno ne znam. Da li nas gleda Beograd, da li nas gleda Crna Gora, ne može sad to da li nas gleda ceo svet. Pa dobro, tako se kaže, ali u Beogradu se gledamo, 100%. Da. Znači, a koliko će traja ova emisija? Evo, gotovo je. Pa Malo si nestrpljiv, jel? Ma ne to, nego samo vas pitam, da vas pitam, koliko ste vi emisije do sad snimili? Jao, nemoj to da me pitaš. Onda moram da ti kažem koliko imam godina i koliko dugo radim ovaj posao. Ja to nisam izbrojala nikad. Ovdje radite već koliko godina? Mnogo. Jedno 30. I tu 30 emisije ste snimili? Ajde, neka bude 30, bilo bi lepo da sam na početku. A ko je sve gostovao kod vas? Ovde gostovao je, hoćeš od muzičara? Da. Evo, ne, ja ću prvo da ti kažem, nedavno je gostovao Ljubivoj Ršumović, dečiji pesnik. Kad je to bilo? To je bilo pre 2-3 meseca otprilike. On je umro? Nije. Kako nije umro? Pa nije. Pa ko je star? Pa on jeste star, ali još piše. Koliko ima godina on? Pa nisam ga pitala. Blizu 80. Bio je Bajaga, pa je bio Željko Bebek, pa je bio, Bože, ne mogu ni ja sama da se setim ko je sve bio ovdje. To je... Dosta. Za 30 emisija. I bila je spomenka Krstić iz žirija. Bila je ovdje i Violeta Jović koja je bila u žiriju. Bio je i Bata Zlatković koji je jedan od osnivača. Pa pričali smo nešto. Ja mislim da smo prošle godine sa Batom Zlatkovićem pričali baš o majskoj pesmi. A kad je bila posle? Ovo je poslednja emisija. A kad je bila pretposlednja? Pa juče. Koja? Svakog dana se? Svakog dana od 5:30 do 5:30. Ko je juče je bio? Ko je gostovao? Jakova mnoge stvari interesuju. A kaj? Pitaćeš me nešto na što neću imati odgovor. Zato pokušavam da svedemo, da privedemo razgovor kraju. Moram da ugostim ovdje još po neke ljude. To su neki kuvari. A samo da vas pitam ko je bio juče? Ko je bio juče? Se sjeća nekako? Da. Juče je bila Snežana Jovanović, violinistkinja Simfonijskog orkestra Niš i 2 studenta sa Fakulteta umetnosti, upravo studenta muzike. Sara svira violinu. Ja to nisam čuo na televiziju. Pa ti si se spremao, ti si tad bio u pozorištu. Dok smo mi ovdje radili, vi ste bili u pozorištu, spremali ste nastup na majskoj pesmi.
Hvala vam mnogo što ste Hvala bili. još jednom vama. Još jednom sve čestitke na pobedi i iskreno se nadam da ćemo se ponovo vidjeti sa nekim lepim informacijama i da pričamo o nekim novim uspesima. Hvala. Jako Mladenović, pobednik 48. majske pesme, i Brana Bajović, profesor muzike i mentor Jakova Mladenovića, bili su naši gosti.